Нише на Софья Тисманова да. Само. Да. Ево го чаби ја ли се види. Ево ако се сам ја уршила. Ова си дека ова е наставок. Да, мене е бала за сок. Ко не е знам. Да, јас сум учила крем бананицу, пуно кексева, банану и млеко, паштету и кобају. Ok, jafu i ovaj. Ja, dakle, sad ću ovdje da vam. Gledam sve lijepo. Ajde, ovdje koji mi se zapisla za prstu. Možeš, mora da je uzmiš. Da izgleda ovako. Kečup, fuj! Sok i kečup. Nikako ne ide. Ok, vidi mi se zapet. Da se kupa kečup ovdje. E sad znam da mi se gledam, neće mi biti. Miriš na nešto drugo. Keks! Dobila sam keks. Koji to? Ovaj. Keks. Pa evo tu zmi od Orlene što je ostalo. Evo ti. Daj da. Stavit ću još malo da razbije ovaj ukus. Daj. Nemoj. Ajde. Da. Treće, da. Ajde, ko ovo moto? Vjerojatno ja. Mandarina! Jej! Uzet ću dvije mandarine. Moje će najgore. Ova četvrta, jel da? Majonez! Čekaj, niko nije dobio, samo si ti ne dobila majonez. A dobro, kečup i majonez. Makar sojba umak. Dobro, koliko smo mi pretjerali. Sad kečup i majonez, mandarine i majonez. Poslije ću pokažem kako to keks, ali izgleda. Svoj keks. Ovaj kao, a ja... Sad mi malo mi je sad petan. Milka! Dobila sam ovu Milku čokoladu. Ovo je tebe i keks. Makar mi je ovo spas. Evo, evo, evo. Ne znam to. Ko vlažna moramica. Bakit ću usjeti. Jedan ili još dva? Još dva. U s jagodom je s nekim vlačenjem. Evo što se. Još... Grejt. Grejt. Daj. Gledaj mi, evo ga, grejt. Dakle, neću da njega stavim ili da ga iscedim. Da ga staviš. Dakle, sad će da pokažem. Bez koraca. Ma i za ovako. Dakle, ako niste gledali u mom... Dobro, dobro, vidjet ćemo. Mlijeka, krim, bananice, banane, jafa. Ovi koji je Sofija uzela keks prvi. Što je uzela, imala sam kubaju, češa. Ovo mi je sasvim dosta. Kubaju, paštetu, to je jedino. E, meni je ostalo još jedan kekseva. I... Mojko, dobila sam ovaj kubani paradar. Moje najbolje. Moje ljudi najbolje. Zadnje kubani. Moje najgore. A Uroš na rokala. A meni na rokala. Imaš malo sebi za kraj. Što si uroši prekvala. Nećemo da pretjeramo. Zato što moja izgleda kao neke krvave kosti. Smrdi toko. I sad ćemo da imamo to sve da blendamo. Evo ga. Evo ga moje... Moje najtačnije. Moje... Uj, Elena kaže da jedva čeka da ispava. Ja sve... Stavim. Elena prva. Gdje je moja? Ali svi ste ti. Gledam, pokušam kako moja to lijepa izgleda. Pa gledajte, to je ovo sličenje za pljuvanje. Tako da tri. Pa vrišem. Da, svi ste. Tri. Četiri. Sedam. Dođi, dođi, vrši da se vidiš. Na kobaju! Ono je nešto kiselo! Kolodice kobaje imam! Mi prekinu mislim zato što su... Pa gledajte vi ovo ljudi... Povraćali... Fuj! Bila uraši najviše... Bila odreto... Ja sam uhvatila... Mali komadić! Uhvatila sam mali komadić! Moje bilo nekako... Kisel kobaje! Ono bi dobro, ali meni je nekako najlepša, moja izgleda najodvratnije. Pogledajte vi ove ljudi, male mrvice, to je očani očabi banija i odvratne, fuj.
i da to je bilo to što se tiče ovog videa, obavezno lajkujte i napišite dole u komentarima ako želite drugi deo. Pa ovo je drugi deo. Treći deo, dobro, to je nastavak od prvog dela. I obavezno se subscribe na naš kanal. Ćao!